Tokom prve dve godine postojanja u obrazovnom centru Moj izbor realizovane su različite obuke. Najveće interesovanje mladih je za sticanje novih znanja u oblasti IT sektora. Od ove godine u centru i poslovna obuka. Mi želimo da ljudi koji završe tu našu poslovnu obuku, kako smo je nazvali, dobiju konkretnu šansu za zaposlenje nakon završene obuke. Tako da kada ljudi a, polažu na kraju te neke završne testove, dobiju sertifikat, Nakon toga im nudimo i ugovor o zaposlenju, znači privremeni ugovor na šest meseci honorarni, za, da kažem, imaju priliku za zaposlenje da dobiju, da mogu da, da rade sa nama, da budu naši saradnici. Dodaje da obuke u ovom centru obuhvataju više oblasti. U okviru jedne obuke imate kompilaciju više oblasti koje mi smatramo da su bitne da bi neko mogao danas da lakše radi u 21. veku. Pored tih informatičkih oblasti koje su, znači, izrada sajtova, u, radimo Wordpress platformu, koja se sve više koristi, vi u medijima koristite za vaše sajtove, radimo internet marketing putem društvenih mreža, putem e-mail lista, autorespondera, ali radimo i copywriting, vrlo interesantnu oblast, to je pisanje promotivnog materijala u svrhu marketinga, promocije nekih proizvoda, to je, jako da kažem, cenjena veština Svuda u svetu bez koje nijedna kompanija ne može da Zasniva svoj razvoj Takođe imamo posebnu oblast baziranu na toj popularnoj psihologiji koja je sve više zastupljena u svetu pa i kod nas Prevodi se literatura veliki broj knjiga O tom nekom ličnom usavršavanju kako da na pravi način upravljate svojim vremenom svojim novcem Kako da poboljšate veštine komunikacije radu timu Vaš profesionalni odnos prema radu prema poslu koju obavljate U planu je i uvođenje online obuka kako bi osim mladih iz okruga i zainteresovani iz drugih gradova mogli da pohađaju ove obuke, kaže Manić. Ovih dana Centar Moj izbor pokrenuo je i online anketu, odnosno test na osnovu koga zainteresovani mogu saznati procenu visine plate na osnovu svojih znanja i veština u domenu online poslovanja.